Najviše na svetu volim da se vozim taksijem. Pa bilo da ili 1000 km. Mnogo volim babe i babe su moja najveća slabost. Ko ne reskira, ne može ni da profitira. To jedno s drugim ide uvek, razumem. Njena oka dva žalji anđele čuvare svoje. Ali stvarno volim babe. Samo napred dok je mlad. Najzad sam našo pravo. Za uspeh je potrebno da veruješ u Boga.